moja, srebrom okovana. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete prskanje duvana. Već nedelju dana ja nemam duvana, al nemam ni para. Evo sad ovdje je vata ovih 8 redova, redovi su posejani na 1 metar. S one strane nam ostaje 12 redova, tu ćemo da vidimo šta ćemo, verovatno ćemo ovaj jedan opkoračiti i trebalo bi da možemo ovih 11 da uhvatimo. Uglavnom sad ćete vidite kako ova akcija prskanja duvana izgleda. Već nedelju dana ja nemam duvana, al nemam ni para da kupim cigara. Torba plače. Kao što sam govorio u ranijim klipovima, pokušat ću ove godine da vam prikažem još neke kulture koje se gaje u Krčedinu i okolini. Jedna od tih kultura je duvan. Duvan je tropska biljka i on dosta bolje od ostalih ovih kultura podnosi sušu i vrućinu. Naravno nije ni njemu ovo godilo i on bi još verovatno nešto bolji bio da je bilo normalnije vreme. Međutim šta je tu je, ne možemo tu na vreme, mi poljoprivrednici ne možemo da utičemo i samo nam je ostalo da se prilagodimo. Mika sada prska samo ovu levu stranu, pošto ne možemo nikako da uhvatimo, njiva je široka 20 metara, na sredini je ovaj put oko 4 metra, ako bi uhvatio tamo ovih 8 redova, to je 108 metara i ova 4,12, ovdje bi ostalo puno, pa ćemo pokušati, kao što sam rekao, znači da opkoračimo ovu jedan red duvana koji nije nešto visok, ne bi trebalo da napravimo neku štetu i trebalo bi da uhvatimo sve do kraja. Iskoristio bih priliku i ovaj video da vas malo upoznam sa poreklom i istorijom duvana. Verovatno ste upoznati da je duvan stigao u Europu iz Severne Amerike. Duvan su doneli Španci i Portugalci, sad to negdje početkom 16. veka, oko 1518. godine. A prvo seme duvana doneto je 1559. godine u Španiju na naredbu kralja Filipa II. Od Španije, tako da je tu krenulo i uzgajanje duvana. Šta je još zanimljivo, duvan naše krajeve su doneli Turci, to je bilo početkom 17. veka, znači još nekih 40-50 godina posle ovih dešavanja u Španiji, a ukupno neka prerada duvana počela je u drugoj polovini 19. veka, znači industrijska proizvodnja duvana. Tako da otprilike to je neka kratka istorija ove zanimljive biljke, znači iz početka je korišćena kao lekovita biljka u Europi, a kasnije je korišćena samo uglavnom za pušenje i žvakanje, tako da je počela proizvodnja cigareta, tompusa i tako dalje. Uglavnom, duvan je jedan od, kako da kažem, najvećih poroka trenutno čovečanstva i negdje sam pročitao da blizu 6 miliona ljudi godišnje umre od bolesti prouzrokovanih duvanom koje bi mogle da se spreče. Sad ćemo da vidimo kako će ovdje da radi, pošto rekao sam vam moramo šire da hvatamo.
ovu stranu i sad dve brazde, dva reda će morati da opkorači, pa se brinemo da li će da ih lomi. Ajde ti samo vidi da li neki ide, može biti ovako da se ide? Prskaće, ne brini. Samo neko što da ga ne čupa ovo. Dobro, još možda malo desno. Da ovo ide, razumeš? Razumem, da. Ako možeš desno. Par santimetara, da, hajde. Jebem ga, skoro sam 100% siguran da nije prskal. Ne, prska sad. U pravu je on. A možda svaki 10. sjebe. Evo vidjeli ste, uspeo je ovo, sad će valjda s drugog kraja se snaći i otprilike to je kako bi trebalo da izgleda. Pet. Pa da, ne pokazati. Evo vidite, prešli smo na sljedeću njivu. Ja sam jučer istreso, imam po koje ovaj... Da, pa prolazi, zato što sito ovo nema. Prešli smo na sljedeću njivu, inače ovaj duvan je urađeno za lamanje cvijeta i sada u ovom prskanju radimo sa 3 preparata. Jedan preparat sprečava dalje rast cvijeta, znači da ne izbija ponovo cvijet. Drugi preparat služi tome da biljka dobije, to jest da lišće dobije žutu boju, onu kao što treba duvan kad je osušen, znači verovatno na neki način, da li radi kao neki desikant, ne znam. I treći, naravno, koristimo insekticid, zato što ovi duvani su podložni napadu koje kakvi biljni vaši, pa to se više onako preventivno radi. Torba plače, što slanine nema, a čutura, što rakije nema. Slaninu ne pržim, čuturu ne držim, nemam šta da jedem. Ako redovno pratite moj kanal, znate da se ja ne bavim duvanom. Za sada ne sadimo duvan, iako tražimo neka alternativna rješenja, pošto sa ovim čistim ratarenjem koje do sad radimo sa ove 3 kulture, suncokret, pšenica i kukuruz, definitivno nema opstanka bez obzira koje se površine rade. Pokušavamo da nađemo još neku kulturu koju ćemo da ubacimo. Naravno, duvan i ne razmišljamo o tome, pošto sve ove kulture gdje je potrebna velika neka radna snaga, gdje ne može mašinski sve da se uradi, to nisam zainteresovan. Ovo nas je drugar zamolio da mu oprskamo, Mika i ja smo rešili da to uradimo. E sada, znači, rekao sam od čega je ovo prskanje. Inače, ide se nekih 500 litara vode po hektaru. Mi nismo imali adekvatne dizne za takvu veliku količinu vode. Ovdje su namešteno nam je sve na trojke, imamo 0,4, imamo ove standard. Međutim, isto bi bilo problema, na veliki pritisak bi morali da radimo, tako da smo odlučili da 2 puta prođemo. Mika je namestio po 250 litara da baca u prohodu i onda kad se vrati, pošto nigde ne žurimo, znači još jednom kad 250 bit će 500 litara po hektaru i time će zadovoljiti ovo traženu količinu vode. Vidjet ćete. Na ovoj njivi ne moram gore ni da izađem, opet moram tamo da se okrenem i da se vratim. Dobro, da, svejedno mora da se vrati. Da, svakako mora da se vrati. I to je to, podigli smo grane ono visoko, naravno iznad duvana. Rekao sam vam šta se sve prska i to je cijela mudrost. Ovo kad završimo gotovo je, imamo samo neka 2 hektara da oprskamo, vidjet ćete u snimku i uživajte.
nema šta da jede. Moram da prilegnem. Taman lego, krevet se provali, komšija mi kolibu zapali. Koliba se puši, dim da me uguši, nemam gde da legnem. Toliko za ovaj video o prskanju duvana, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ova neka nova tema na mom kanalu, mogli ste da vidite kako izgleda duvan. Ukratko sam objasnio šta radimo, pošto nisam previše nešto stručan za ovu temu, nisam hteo da pametujem. Ja ne volim da pričam o stvarima za koje nisam 100% siguran i u kojima nemam velikog iskustva. Ovdje nemam nekog velikog iskustva, nisam hteo da preterujem sa nekim, kako da kažem, detaljima i detaljisanjem. To bi bilo to. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!